Dikemho malen Zojiće, veselo i sanoka najleži škinja. Ej, uvjetro bita ljubazno, prijatno, ta već džokir prema žensku. Co još Zoki? Pa ekega djata je prijatno, ljubazno prema žensku. Te dobacilaće, bili su dvoje na planine, na more, volile se, bili su životinje, ovo na gore. Znači ta je prijatno, ljubazno. Pa sad tu se gangužiš škinjen babu. Sad fino te priča lenca. Ači? Odakle si, pa ja sam iz jedne, nemoj bogati, pa ja sam bolan, znaš. Decerica savete ga mladinake, niđa ne sada startuži škinja. Dža ne stvarka, davno je savete, davno je poruka. Pošto on niđa nen, znači tu škinja dobar dan, ljubim, mora, dobar dan, ja se zovem, naprimjer, kako se ti zoveš, kaže, Snežana, joj, bili su 7 patuljaka, dobacilaće, kaže, bili su, a znaš, a te vidite dobacilaće isto ovo, prekini sad na meni. Ajde, na šti prekini. Sad nam ga oglavao šojičkova, kaj bi nova, kaj bi mi, kapućino, Čirko. Kaže, ja vozim belu lađu, na mene bijelo, na tebe bijelo, ti cigaru, ja i ti vozamo, se vozam, ja vozam, ti si mi kao kraljica, znaš, Sofijona kraljica, Elizabeta, znaš engleski, ti vozaš unutra, znaš. Kad ja vozim, znaš, sa brodom, dolazimo u jednu planinu, to unutra životinje, znaš, one divlje mačke, ono, znaš. A tu prilazi jedna, znaš, kaže, odakle si ti, mama bolan? Pa kaže, ja sam ovo sad tobom popio kafu, bolan, kad se ne seća prije 10 godina, bolan. Kaže, ne sećam će se, bolan. Kaže, nemoj bolan, materi ti, bolan. Kad smo pili kafu u gradu, bili u čašiju, bolan. Kaže, nemoj zabavati. A ti si taj Đura, bolan. Pa koji Đura, kaže. Pa onaj Đura, bolan, znaš ko zgrade, kaže. A, onaj što ti gura. Pa eto vidiš, ovaj kaže, moj znaš je Aran, znaš. Kaže, Crnogorac. Kaže, mi smo dali vama, kaže, 5 generala i 5 generalki. Pa kaže, šta tražite od nas, bolan? Pa eto kako, bolan, Bosanac, kaže, Bosanku da je poljubi, kaže, a mi smo dali 5 generalki, bolan. Kako nije vas, bolan, sramota kad smo dali vas generalki? A udara. A gde ti meni reci, kako da te zovem, Zoki, Bruce Lee? A, kanablica. Nevrese, gde ti meni kaži? Ja se zovem Zoran Zoki. Zoran Zoki Beganović. Ja, jest. Gde ti meni kaži, Zorane Zoki Beganoviću? Jel to cure se lijepe zbog tebe, zbog bijele garderobe ili kako? Nije bijele, znaš. Znaš zašto? Jel, reklamna cura na televiziju, znaš, ja volim simpatične, ljubazne, znaš. Ti kad se dobaciš, znaš, znaš, kaže, nalazim, kad je došao bolan na kafu, kaže, a ova je bila njezna, kaže, švarilka, bila njezna truna. Kaže, a njegova žena kaže, gdje si bio ti, bolan, nalazi me. Kaže, bolan, bio sam kod komšinice na kafu, bolan, u Tuzli, bolan, sjeća se kad smo pili kafe, ratu. A, kaže, Hanuma kaže, Alma kaže nju, kaže, kako ti ne sram, bolan, ti ideš kod komšinice, bolan, da je čuvaš, a kaže, gdje je njezin muž, kaže, pa njezin muž hoće na posao, moram da je čuvam, kaže, ko zapete pusku cijel, kaže. Dobro, pusti nas sada ti priče, gde ti meni kaži kako si ti ufatio cure, to mene zanima, da stavimo na YouTube da gleda narod. Ova omladina što ne znam da fataju cure kod ti. Znaš zašto oni kažu? Oni ne kažu, kaže, kad prilazu kod ženske, joj, dobra si zgodna. Kaže, o, kako se zoveš, kaže, Marijana. Marijana, bila jedna Marijana, bolan, znaš kakva ljepotica, bolan, zelene oči, kaže, plava, kao Amerikanka. Kažeš, po English, a oni Bosana, znaš. Kaže, no English, kaže, Bosniš. Kaže, jebo svoju glavu. Kaže, vidi jebo mater, kaže, vidi ova zna malo srpski, a mene kaže, a pravi se da je engleska. A nije ona, kaže, a ona je naša Bosanka, ona se pravi, znaš, da zna engleski, znaš.
pravi se, znaš. Isto sad ova meni, znaš, ova cura kaže, me teka na prenamaj, kaže meni, svi meni kaže narod, znaš, da sam ja kurva, a jesam ja kurva, ja kažem nju, Boga mi, znaš, me te pinaka nadmađi, nisi ti bolan kurva, bolan, znaš, kaže, kurve su najpoštenije, bolan, a ona meni kaže, kako poštenije? Ka kurve, kaže, poštenije priznati, kaže, nego ove naše, znaš, ove naše su poštenije. Jer kurva, znaš, ideš kupiš dopune, cigare, znaš, ono, malo pantole, znaš, miniće, šminkice, one. Ajde sad nama jednu zapjevaj, da gledaju kako se cure fataju na tu foru. Ne znam, ja ono, zna da pjevam bosanski, znaš. I od Crnogora si rekao, bolan. Koju znaš da pjevaš? Aj, dobro. I šta je bilo dalje? Kaže ona meni, znaš, Boga mi, ona meni sad priča i dolazi moj drug, znaš, ovaj svoj sad kombinom. Dolazi sa kombinom, kaže, aj sjedi unutra. Kaže, slušaj druže, kaže, Jarane, kaže, oni, znaš, ja sam i Bosne Bo, ovaj i prohorhno na Rimu. Kaže, dolazi ovo kod mene, znaš, sa puta, kaže, o, gdje si Jarane, bolan, prijatelju, bolan. Kad gdje si bio? Ma bio sam bo u čašiju, znaš. Ja bio bolan na piće sa njom, popio kilu štoka, bolan. Priđe malo jače da... Popio kilu štoka, bolan, znaš. I sad mi, a da smo se, znaš šta smo mi bili, četvorca bili smo. Mi smo unutra bili četvorica, uđeo mi unutra, kaže njezin prijatelj, o, gdje si, znaš, on je musliman, znaš, ovaj kaže Crnogorac, ovaj kaže musliman, znaš. Kaže, gdje si to prijatelji, bolan? Ona nama, znaš, kao ono preljubnici, znaš. Kaže, ide nama ona, napravi, znaš, kafe, ono, turske, znaš, a nema naše one bosanske. Jeli? A stani bo. A kako sam te naučio, Lazo, ako ostane sa mladićima? Napući me glavićima. Neće da je boli, samo malo da zaspek u mašini. Ne boj se, Bona, doćiš na redu. I stani, ja sedem pored nju, znaš. Znaš, ja sedem pored nju, ona donese kafu, ovaj, znaš. I sad vidim šta je bilo fora, Bona. Jeli, a gdje si... A sad mi znaš što je bilo fora, kaže, joj zima, znaš ovo. Ja uzmem, znaš, onaj, vodu, počelo dima unutra, sve ugušamo, ja uzmedim nju, prebacim vam desno, lijevo. Ovaj dolazi, kaže, odakle si ti, kaže, ozbiljno ovaj Boga mi, kaže, odakle ovaj momak. Kaže, znamo se, jedan čovjek, kaže, znamo se, on meni našao posao, poznali se to je bilo jedno prije 4 mjeseci, znaš, u Čopar, znaš, kod nas to u Čopar, znaš. Kaže, upoznali se tu. A mogu ja nešto da ti pitam, gdje si ti gasiš? Gdje si ti gasiš? Pa znaš gdje ono, znaš ono, na ono, da ne mu kažem ono, na onaj, znaš bo, na onaj, tam bo, na onaj, ne mu znaš. Gdje dođe onaj? Gdje stanuje? Pa ako Đoki. Ako Đoki? Znaš koji Đoko. Ajde, za kraj jednu pozdravi. A ne, stani. Čekaj, za kraj jedan pozdrav pa idemo sljedeći snimak. Ama nećemo, dosta. Ajde pa za kraj pozdrav. Dosta, ajde idi. Pa hoćeš koga da pozdraviš? Pozdravljam jednu curu iz Njemačke. Zove se jedna, to je jedna Tanja, znaš. Ona je bila ovdje, znaš, ja sam se ljubio u nju, znaš. Ali pošto, znaš, njezina familija ne da, znaš, što sam ja bio, znaš, ženjen, znaš, ona nije bila, znaš, ali, kaže, svaka jedan kec, džoker se plaće, znaš.